Ovo je naša kuća. Mnogo nam je drago da ste došli. Uveče. Lepo. Super, dobro nam došli. Kako je ovdje ekipa, ja moram da se sve ovako Ženskice jeste, malo supruga. Bio prvi područnik. Je tako? Majčine se znamo. Majčine, jeli. Dobrodošli. Dobrodošli. Dobro večer. Gde su neki, izvolite. Dobro sam Celina. Dobrodošla. Lepo se osjećajte. Kakve su ove elegancije? Tako je. Evo pa ja. Harem prvi deo dečaka. Dobrodošli. Ja odmah ovako, ove predsjednice. Čekaj da se pozdravim. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. Lijepo vas je vidjeti tako. Hvala. Izvolite. Mnogo mi je drago. Čekaj, ovdje da se okrećemo, da se slikamo. Ja! Pa to neka čutana. Savršeno. Samo jedna kapela. Vraćamo tradiciju. Da? Dobro, a? Biće dobro. Ovo je moja zvjerka. O, kako si mi lepa. Ajmo jedan ovako kratki. Vi. Dobrodošli. Evo. Bolje vas našao ja. Lena mogla da... Questo si copri, ma sempre pochi Svi, sve. Najbolje da izvučeš iz toga, jesi čuo? Članice. Dobro večer. Dobro, evo ove dobri. Dobro je, ovu gospođu nisam videla. Jako, jako.
veče i dobrodošli na avijatičarski bal. Pre svega volio bih da pozdravim njenu kraljevsku veličanstvo, princezu Jelisavetu Karađorđević. A sada hor Canticum Novum i himna Republike Srbije. Bože pravde ti što spase, od propasti dosad nas, čuli od sad naše glase, i od sad nam budi spas. Kao putnici i piloti, članovi kabinskih posada, jedriličari, paraglideristi, zmajari, padobranci, danas gotovo svi možemo da letimo. Ovaj bal, žene letači, nisu napravile da bi povratile elitni status prošlih vremena, već da bi okupile one kojima je letenje i danas, bar pomalo, stvar magije i strasti. Olgica Lazić, predsjednica Udruženja žena letača Srbije. Dragi vazduhoplovci i gosti, ovo je jedno izuzetno večer, da se posle toliko godina u zdanju aerokluba, koga su izgradili piloti, odnosno nagrade koje su osvojili na takmičenjima širom Evrope, skupe ponovo sve generacije vazduhoplovaca i prijatelja vazduhoplovstva. Ja vam želim večeras lep provod i želim da vas pozdravim i drago mi je što ste došli u ovolikom broju, a posebno želim da se zahvalim svima koji su pomogli organizaciju ovog bala. Uživajte u balu i sve najbolje. Možda i teže nego u drugim profesijama. Žene se bore za sopstvenu ravnopravnost u vazduhoplovstvu. U toj borbi sve su uspešnije. Okupljene u Udruženje žena letača Srbije, naše dame već punih 18 godina aktivno rade, druže se, lete, takmiče, tako da je kroz udruženje od početnih 14 do sada prošlo više od 100 članica, od kojih i 3 počasne. Svi muškarci za ravnopravnost žena, zato će ovaj bal večeras otvoriti pomoćnik ministra saobraćaja, građevinarstva i infrastrukture, gospodin Zoran Ilić, i gospođa Mirjana Čizmarov, direktorka Direktorata civilnog vazduhoplovstva Republike Srbije. Drage dame letači, dame i gospodo, draga Olgice, čestitam na nečemu što je po meni zaista najlepše što je mogu da nas nađe u trenucima kada nismo u avionu. Hvala vam još jedan puta, hvala vam za ovo divno veče, želim vam svima da se lepo povedete, a sada molim moju koleginicu Miru i formalno prvu među damama u vazduhoplovstvu da nam se obrati i bal proglasi otvoren. Hvala. Jednom kada probaš leteti, odlećeš zemljom sa očima okrenutim ka nebu, zato što si gore bio, zato što se gore želiš vratiti. Rekao je Leonardo da Vinci. Drage moje dame letači, dame i gospodo, dragi prijatelji, izuzetna mi je čast da vas u ime Direktorata civilnog vazduhoplovstva Republike Srbije i u moje lično ime pozdravim i čestitam na ideji da se vazduhoplovstvu doda još jedan sjajan događaj koji doprinosi afirmaciji dugogodišnje tradicije srpskog vazduhoplovstva. Od kada je juna meseca 1930. godine Zagorka Plečević napravila prvi let, pa do danas, plejada žena zanesenjaka i zaljubljenika u letenje krštarila i nebo Srbije. Pokazali ste da Women Aviation u Srbiji ima čvrstu i divnu posvećenost koja svojom snagom i ljubavlju prema letenju ide rame uz rame sa svojim kolegama. Želim vam da svojim angažovanjem stalno potvrđujete da je Srbija nacija zaljubljenika u vazduhoplovstvo koje u ovoj oblasti ostvaruje izuzetne rezultate. Za ponos Srbiji. Uživajte u ovoj večeri. Hvala gospođo Čizmarov, hvala gospodine Iliću. Bal počinje.
i rado ćemo opet doći. Da smo nagrade za ovu lutriju prikupili uz pomoć partnera i kompanija i pojedinaca koje su podržale ovaj bal, a sam prihod od lutrije namenjen je radu udruženja žena letača Srbije. Mirko Oluški iz firme Macval Tea iz Novog Sada htio da pomogne ovaj naš bal tako što je poklonio kutiju lepih i ukusnih napita. Vinograda preko vinarija i restorana pa do dizajna etiketa vina, ovaj vinsko-gastronomski kompleks deluje kao pažljivo vrlo vešto utopljena slagalica do najsitnijih detalja. I... Pa šta da radi? 154, 98, 22 i 154. Hvala. Imamo i 7 nagrada, i 7 tretmana, i 7 vouchera. Dakle, krećemo ovako. Idemo dalje. 89. Luka, 40x100, ulje na platu, autora Janka Piljka iz Beograda. Duty Free dodeljuje našim damama 10 parfema. I sada ćemo izvući 10 tiketa za redom. Reč je o vrlo lepim i lepim nagradama. 58. 58. Evo ja ću... Ja kažem kad je... 104. Ansambl Stanislav Binički, koji smo večera slušali, da nam poklanja 2 karte za koncert veče Šuma Akademija za avijaciju. Diploma ove akademije otvorit će vam put za najtraženije i najprofitabilnije zanimanje koje će vam pomoći da ostvarite svoje snove i da radite posao o kojem svi sanjaju. Aeroklub Jat, škola paraglidinga broj 1, osnovana je 1998. godine, dobitnik tandem leta paraglajderom sa Vršačke kule može biti siguran da je u dobrim rukama, a dobitnik ovog leta je vlasnik tiketa broj 116. Priprema i organizuje i realizuje po 3. put međunarodnu manifestaciju Balkanski skok prijateljstva 2017. maja meseca. I kao pomoć udruženju žena letača u organizaciji ovog bala poklanja jedan tandem skok koji bi bio izveden u okviru ove manifestacije. Dakle, gospodin koji je pilot helikoptera dobio nagradu i odrekao se nagrade u korist Ane koja je podobranka, on će pilotirati, ona skače, on ostaje u helikopteru. A sada ćemo izvući srećnog dobitnika jednog panoramskog leta koju poklanja Lynx Aviation. A to dobija vlasnik tiketa broj 34. Čestitam. A sada prelazimo na treću i poslednju stranu. Koja je najkraća. Turistička organizacija Jumbo Travel dodeljuje voucher za 2 osobe za smeštaj
10 dana na Tajlandu, ostrvo, ovde piše Piket, ali ja sumnjam na Puket ili vidjet ćemo. Dobitnik ove nagrade je neko. Čestitam, lepo se provedite. Ove nagrade dodeljuje naša nacionalna aviokompanija Air Srbija. A to su 2 aviokarte za po jednu osobu za sve evropske destinacije, osim za Abu Dhabi i New York, koji igrom slučaja i nisu evropski. Nagrada više nema. Ja više neću govoriti večeras, ali verujem da će biti još muzike. To znači da treba da zaigrate. Nadam se da ste uživali. Vidimo se do godine.